Večer, dobro jutro, kad gledate Ogijevu kuhinju na Miloševom kanalu. Tako je, Miša. Danas je nedelja, imamo slobodan dan, iskoristili smo, šta, da kupim namirnice, svi smo gladni. Hvala ti, nedelja, Mišo. Je kad ne snimamo, Ogi nam sprema, šta? Pa s obzirom da smo mi pričali jutros i da si ti meni pričao o nekim nadinim punjenim uštipcima, pa, dok sam bio eto, mali, izvini. S obzirom da ti se to klopo od jutros, nema veze što je mrak, mi ćemo to da spremimo i za večer. Sam bio mali, kad je ona mene sve to. I pomagao sam joj, tako da ću danas tebi da pomažem šta kažeš, ali neću ti se mešati, ali ti si shvatio recept. Tako je, pa ti si mi ispričao, ja uzeli smo... Ja ne bih znao da ponovim. Uzeo si sve što je trebalo, brašno. Rekao si da nam treba bar dva jaja za 2 kila brašna i također rekao si mi da idu so, kvasac i šećer i malo ulja, tako da ja ću tako i napraviti. Nažalost nismo našli dobar sveži kvasac, bio je pred istekom roka pa smo se odlučili ipak za ovaj suvi pekac. Prva stvar koju ćemo uraditi, kako je to i mama Nada svojevremeno radila, prvo pomeša suve sastojke, pa tek onda dodaje ove mokre. Mi ćemo staviti ovde 2 kesice pekarskog kvasca, jer ćemo stavljati 2 kile brašna. Miša to kad daje, Miša daje za sve. Široke ruke. Široke ruke, loške. Tako je, dodajemo nakon toga soj i šećer, stavit ćemo tu po veliku kašiku. Malo više, bogato. 1,5, takođe isto i za šećer. Teko bi ti nešto neću. Za 1,5, a? Da. A, to. Hvala ti, Mišo. Šala. Znam. Mora da bude šale, moja. Smo naši samo jaši. Sledeće što radimo, da dodajemo ovde još i 2 kilo. I pomešat ćemo prvo suve sastojke. Da se sve to lepo sjedini, so, kvasac. Kao miks, hoćeš one imam. Neka. Mama Nada je to radila kašikom. Pa nije imala mikser, iskreno. Bilo je vremena kad nismo imali struju. Tako je. Mi imamo šta? Vanglu, imamo varjaču, imamo kašiku, ne treba nam ništa. Znači, prirodni seoski način, ne vređam nikog, ne govorim. Što je najbolje, Mišo. Nekaj godine. E sad, šta si ti meni rekao, da je Nada uvek ovako pravila rupu u centru, pa je tu sipala mokre sastojke, jel tako? Tako je. Sve si zapomnio. Tako je, sad kako si mi rekao, znači na 2 kila brašna... Vola bi da je tu Nada da potvrdi to. Dva jaja. Ali bit će vremena, snimit ćemo emisiju i sa Nadom. Biće i Nadina kuhinja. Tako je. Biće. Otvorit će Nada svoju staru svesku. Nemamo sresku. Ona sve iz glave, a? Da. Čak i okladljivo, ako niste dobri. Ne da bi nam okladljivo. Stavit ćemo 2-3 kašike ulja. Umeda mlatna. Koleno. Stavit ćemo i 4. I ne bude ti dobro. Sljedeća stvar koju dodajemo, Mišo, je voda. Ti si meni ovde doneo mlaku vodu, kako bi nam se kvasac aktivirao što pre. I mi ćemo sad to tu da dodamo. I polako krenuti da mešamo u sredini ove mokre sastojke. Teško je na način stari, da kažem. Sad svi uzmu samo z, zatvornog tipa, ono. Ali to ništa nije prirodno. To sam teo da te pitam upravo. Slušaj. Šta je bolje po tebi? Misliš? Sad imamo mnoge mašine, ubaciš. Evo, leb je pečen, gotovo, on je u mesu. Mašina, sve. Pa po meni, to je dobro pitanje. Po meni sad, mnogi kažu mašina to brže završi, lakše, preciznije. Jeste to sve istina, ali po meni, dok tu ne pipnu ljudske ruke, pogotovo ako kuvarica ili ko već da se bavi tim, unese tu svoju ljubav, ni jedna mašina to ne može zameniti. Niti robot, recimo. Ne, nema sile. Po meni najvažniji sastojak za kuvanje koji trebate imati je ljubav.
ljubav prema svom poslu. Tako je. Ja se zavoliš da kuvaš, a? I to sam teo da čujem. Odgovor i dobio sam pravi odgovor koji sam očekivao. Tako je, Mišo, ja uživam u ovome što radim. Pa. Da pitam, ja sam, ovdje dok je stigo. Evo, ja sam upravo zamesio testo. Šta bi, John? Ga prekriti i ostaviti da odstoji 45 minuta do sat vremena. Vidjet ćemo, pratit ćemo kako raste. S obzirom da smo ovdje založili smederevac i na njemu ćemo i raditi. Ovdje je toplo, brzo će ovo testo da krene da kvasi. Da, da. Da. Ja nisam zadovoljan što koristiš ovu sto. Koju imaš? Neću da reklamiram. Aha, znam. Ipak da nisi fan morske soli. Ipak je tuzlanska, tuzlanska. Misliš da je bolja jodirana? Jodirana, normalno. Od morske? Evo, piše tamo, normalno. To je sve normalno. Nisam znao, ja sam... Piše normalno, nisam čekao. A to je sve normalno. Ugodnjamo se ta sol koristi i jo, ne bolje cigaru, ovo sve ostalo, ne znam zašto je krš. Je li Nada koristila tuzlansku sok kad si bio... Pa ja mislim da drugi nisu držali u radnjama, iskreno, dok sam bio mali. Da ne slažem, ali neću da govorim o firmama, ali je to najbolje smo. Da, dobro, mi smo malo i ove Nadine... Recepte. Nadine uštipke malo smo izmenili. Naprimjer, mi ćemo koristiti pavlaku, koristit ćemo kačkavalj, koristit ćemo šunku i ćureća prsa. Nećemo koristiti krem i to, uzeli smo čokolade da stavljamo unutra. Da vidimo da li će to biti dobitna kombinacija. Reći ću i zašto. Mi u tim uslovima koje smo živeo, dobro smo imali i za osnovu. Tako da sad imamo mogućnosti da kupimo nešto, skupi neke druge proizvode, da se bolje jede, tako, da se bolje živi. I treba probati, tako promijeniti na sve načine. Slažem se s tobom, Ogi. To je smisno. Tako da se slažem s tobom, Ogi. Tako je, žive li Mišo? Živio sam od Ogi, dođe ti u motan, doći. Hajde. Ogi, želim da pozdravim tvoj kanal, da podržim svi. Nemoj foliju trošiti. Da pozdravimo kako se zove tvoj kanal. Ogi kuva. Ogi kuva. Na tom kanalu ja ću kačiti i recepte i svašta nešto i družit ćemo se. Tako je, sve recepte ćemo ostavljati. U opisu, a? Tako je, pokazivat ćemo sve od početka do kraja, nećemo ništa da krijemo. Tako da, bacite pogled, bit će svašta. Ja nekad ono što sam i rekao u starim emisijama i moje detinjstvo, kad sam prodavao žvake i ostalo, lizali si balone, burde sam uveo, znaš šta su burde? Za hjeklanje, tako isto sam uveo tada na taš majdu, sam podao polovne recepte, znaš ovdje? Da. Tražile mi žene, ja gledam šta, ide to prodaje. Oće budu domaćice. Da, tako da sad to ste imamo, vjerojatno i na internetu, nije to to, a? Pa pazi, može se naći svašta dobro na internetu, neko podeli dobro, a neko, na primjer, namjerno promeni recepte. Napravi zamku, da uništiš. Ulaganje. Svašta se dešava, ja sam svašta vidio. Nikola. Nemoj da prdeš to. Ogi se okakio. Ništa, mi ćemo sad, Mišo, dok čekamo ovih sat vremena, uzet ćemo da narendamo ovaj kačkavalj, da pripremimo tu pavlaku, malo nešto možda začinimo, da vidimo koliko ćemo sa kečupom, koliko sa pavlakom. I pola, odvojit ćemo pola slatke, pola slane. Pola kisela. Nikola, ću da pomeneš Ogiju. Ogi, zagojati kloče. E, zagojala i tebi kobasica. Marmune! Ćelavi, Johnny. Johnny, pomeneš Ogiju malo. Ogi se ukratio. Ne, ja sam tu. Važi, Ogi, znači vidimo su. U Nemačkoj. Tako je. Dobra, budeš u krupnom, ajde. Bije, u gradu zna jebuti. Dok smo stigli, Ogi? Evo, posekli smo i salame i prsa. Imamo i ovu takođe i u listićima, narendali smo tri vrste kačkavalja, imamo trapist, imamo edamer, imamo gaudu. Znači ovako, da se razmislimo dobro, znači žohar iskorišćava ostatke iz naše kuhinje u prevodu. Ne. Ili je sve kupio? Sve je Mišo. On? Da. Ne verujem u to. Pa... Uka je to moguće, Uka. Makar je za kamere tako. Evo da čujem Uku, kaži Uka, da čujem. Sanjao je Nadu večeras. Evo, reguzuje iz frižidera pola stavki. Ništa iz frižidera nije pivo. Ovdje sve.
Ogi! Ne, ne, više. Ogi, Ogi! Mogu ću, onda mi je kupio pa, sponzor emisije, sponzor. Hvala, Ogi, sponzor emisije. Ne, ne, hvala Miši, hvala Mišu. Još nega ti Kinta preključe na račun pap. Pa, nismo uspeli da se dogovorimo. Šta? A ujedno, ja imam sponzor emisije, za razliku od tebe, pa dobro. Samo jednog sponzora, a ja imam više sponzora emisije. Pa dobro, ja mislim da bi, ja mislim da bi ti Ogi dozvolio da mu daš pare. Jel bi mu dozvolio? Pa ja sam probao, on mi vraća pare. Vraća pare pet puta, da, da. I šta ja da radim, da molim nekoga? Neću. Tako da, Ogi je sponzor ove emisije, to nisam rekao u početku, ali Dušan me ovo... Kako sad, Ogi je sponzor ove emisije? Ja sam pocrvene. Da, da. Na početku smo rekli da si išao u nabavu koji si sve ovo kupio. Pa dobro, stojim parom, to nismo rekli. Tako da, ako želite u moju emisiju i u svaču drugu emisiju... Morate da kupite hranu. Ne morate to, da bi bili na nečijem kanalu. Ne možete vi tek tako džabe, da mislite to je sve džabe, neko će vas primi i je odmah ste na televiziji, odmah ste u javnom životu, na Instagramu, YouTubeu, TikToku, nije to tako, da biste bili tu na tom mestu gde hoćete. Znači, ja koliko sam shvatio, ti reklamiraš Ogijev kanal i on je morao da kupi klop. Ja sam po internetu i piče se da je tvoje obezbeđenje Žeks, Makan, da je poznačio tebe, to je istina. Pa zato što sam ga probio. Probio? Ja ti dolazim sutra kobasicu i dva jajca. Gdje god sam išao na nastupima, on ide ispred mene, što je logično. Čekaj, ćeš kobasicu i dva jajca na oko sutra. Evo ja ga ne moram. Da ga zamuče jeli. Sutra spremaš kobasicu i dva jajca. Ne, samo ti imam. A imao sam pola. To da vidimo koji se probija. Jasno. Pola bit će te, ja. Ali nikad ne bi bio pozit. Da li reci iskreno? Makane. Ja ne govorim u nekom drugom smislu, ne znam na što ti misliš, on pretpostavlja. Ja govorim, da li bi ti ikad bio javna ličnost? Ja? Ja nisam javna ličnost. Sad jesi, pošto već imamo neke klipove s tobom, stalno govorim o mom obezbeđenju, nikoga nije upoznao, samo po glasu. Ne, ja mogu da me vide, ja sam te vizu. Ali, kad idem na nastupe, ti si živi zid. Znaš što mi je jednom smolio? Živi zid. U Zrenjanin, ono kad sam bio. Sjećam se. On ih je ovako te, kao mi su šibice. Ja ovako. Oni hoće, znaš ovako. A ti hoćeš autogram da raz sva ne možeš od... Hoće da se slikaju ovo. On ih tera onako, neko drži sok. E to mi je bilo krivo. Kad sigurno onog dečka drže sok. A on ovako se raz... Šta će na tvom nastupu, a pije sok, brate? Treba pivo da pije, bro. Oni stoje tamo... To si čak i ti izdao naređenje da svako ko... Ne pije pivo da mu se piće odmah razbio pod. Nisam, tu ima i deca je bilo svašta, to je privatna žurka bila u Zrenjaninu, zatvornog tipa. Tu me je jedino iznervirao, tad sam mu smanjio 20%. A ovog dečka smo častili što mu je prosto piće. A koliko javnih ličnosti ste zvalo zbog Miloša? Da... Traži. Neće, nasmjera. Nešto mi radi za leđa, pa ne zna da ću ja da saznam. Zato sam povećao obezbeđenje, po potrebi još jednom inom, kad on ne može, ali on mi je glavni ostao, priznajem. I veran, kad nisam imao nekad dinara, verujte, on je bio uz mene i čeka platu. Kad bude, bude. Ali onda te manje štiti, pusti nekada potpiješ malo po labrnje. Ne, nikad nije potpio zaušku. Nikad nije dozvolio da mi neko priče ruko. Trebao se pustiš nekad. Kad kasni plata, ima sreću ko si profesionalno do samog kraja. Šta? Kad je onaj mahnuo rukom, ti si mislio da će mu udari, kad si ga oborio dole odmah. A on je teo selfie. Da. Izvinuo sam se, jebi ga. I ti si se izvinuo. Triko, nudili smo mu i pare, jebi ga. Dešava se. Ali to mora da radi posao svaku svoj. Stoja nije malo za bacanje. I to za male pare. Pa to, ja sam kamerman, ono, bez vidjenja. Šta imaš još? Sve imaš. Milicajec. Nemam stalno. Ali nekad... Nije se u parama, ljudi. Ja volim da izađem sam, ako mi verujete. Ali ne možeš od prevelike popularnosti. Ne mogu. Ja sam otišao na Adu, ne ponavljam više. Ide po gradu, i Knez Mihajlović svuda.
gde sam rođen, ja sam rođen u Stanoj Glavaša, Stanoj Glavaša. Znači Cvićeva, 27 marta, tu sam rođen, taš majdan. Krnjača, tu sam od 15. Ne mogu sam da prođem, jednostavno. Ima da mogu, ne bojem se nikog, nikog ne diram, ali ima i napornih ljudi. Tako da, s tim mora da radimo svoj posao. Vidimo se u nastavku. Uke, usta, jajamo! Jajamo! Ne budi, bre. Ogi. Testo nam je naraslo, Mišo, je li ovako izgledalo i Nadino? O. Iskreno, ovo mi izgleda bolje. Bolje? Možda bi nismo imali dobro temperature ili nešto drugo. Uuu, Ogi, brate. Bravo, Ogi. Besime, kako je ovo testo? Treba da se naviti banana. Ovo je super, brate. Na mene, ali gori mi. Super, brate, on ima dugačke ruke za to. Može da razvuče, a? Došlo mi i besim, inače. Svaka je tako, brate, majke. Dobro, dobro. Biće TikTok neki večeras. A, brate, nervozan sam, brate. Pusti, nervozan sam. Ko ti iznervira? Žena, brate. To neću, javno. Šta, kažem, što jeste? Dobro, i mene nekad iznervira. Ma, šta? Bivša. Bivša, je. Alo, nije moja žena bivša, brate. Pa dobro, ne kažem, možda bude. Pa ja sam bivšo, ne bi imao ništa više, ne bi zvao nikad u životu. I ja ne. Ali nema veze. Može se sutra pomeriti, sve bude okej. Okay. Ma ja se pomirim u roku dva minuta. A nisu oni ni posvađa. Ma ja. Sada ćemo da napravimo sve na kuglici. Samo malo jače nečemo. Jele, stavi sa spanac ili sa luk. Ne, ne. Kečap, pavlaka, salama, kačkavalj. A, pizza znači, ja? Pa, tako nešto. Bravo, bravo. Bro. Radi Ogi, radi Ogi. Treba ti onaj kecelja, kako se zove? Se zove kecelja? Miloše. Kecelja, da. To treba mu. Ne znaš kako se zove. Brate, ja znam, slušaj, crni. Ja znam crni. Pet jezika znam. Nemo da vem da ne znaš. Ano, ja pet jezika znam. Kako pet jezika? Ne znam kako je kacarija. Ja znam pet jezika, ne znam samo dva kutnika. Ne treba mi Mišo, hvala ti. Pa neće kacarija čovjek, jer ja. Kako ne znaš, brati? Mickey Mouse. Hare. Čika Miša Mouse. Da te zaboravim. Hvala, jer treba se skriti. O, dobro. Nećeš to? Ne, ne treba. Johnny. Brate, šta hoće? Johnny, volim da se ispunim. Viš ti kakav je on, brate. Radi dva posla, traži od mene cigare, brate. Ko, bre? Ili kuki, brate. Ja ovako mi radi, ko onaj špil. Ko onaj, ovaj prosim, ko onaj prosim. Ovako pa ga... Nože. Traži mi. E, to laži. Ali ja ne sam to pričao, da. Vi mi niste verovali. Brate, evo ti, pa, evo, idi kupi jednu paklu, nemoj da mi treži. Tražiš, da ovu godinu. Sada kupi, samo na pumpi. Aj, pa da pumpi, da vas sam tijelo da tijelo neki. Nije Giva, nego malo pre si ga bocnuo, malo pre si ga bocnuo i sad ti vraćam. Ja pričam sa... Ne, ne, ovako mi radiš, zatvoriš ovči, ko... Kupi cigare, brate. Kako može da ražiš? Ja radiš dva posla, nemoj da kupi cigare u džepu. Ali svi ražiš. Da. On ima nešto protiv tebe, Gida. Samo ti ne možeš, samo ti ne možeš. Samo ti ne možeš. Ajde kad završiš da ja kažem. Ja tebe ne mrzim. Opet, pica godina. Ali Miloš nikoga ne mrzim. Na kvarno. Na kvarno radiš. Da on ne zna da si uzeo od njega pare na zajam. Da ovaj ne zna da si uzeo. To se desilo. I tako si uzeo pet ljudima pare i s tim. Gori je s njode. I onda kad se to saznalo, nikom ne vraća, a još te grebe za cigare. Gile, stani u kadar vamo malo, ajde bre. Pa stani, moram da se suzi kruk i da mi jedni iz drugog šta? Između priča. Učiš. Alo, ti sina tako da došla i ta tema i mi smo saznali da u stvari naše tvoricu, naše tvoricu debelo izvačaju. Druže, svaki čovjek kupi jednu paklu i nema, brate. Daj minut cigaru da kupi, pa opet 5 dana pa tražiš sledeću. A on dolazi pil, zakad ćete ovde, pa, daj nam pila, pošlo odavde. I uvek je zadnje u pakli, ja? Da, da, da. Pisi na me. Vidi, bilo je pre 4 godine kad ja nisam vidio. Te to dobro, boja si, ja ne pijam. Kaži Ćaletu, tišina, ja pričam. Tišina, ja pričam. Ne skidaj mi gace, boja si, ja ne pijam.
jasno. Aj, piti, šta ću piti? Zašto si toki pijanac? Pa šta ti je ovo peo, kada ti je to sve? Imaš sve što nabro, ja uzmijem, zato što te znam. A ti nema za pijes pivo, nema za cigare. Nikola, da nisam imao to što si rekao, ne bi te možda ni napravio. Idemo dalje. Ne sikire se, zašto bi se ona? Pa dobro, tvoja bi se ona. Ogi, ja je vod nema. Vrati šta ti kažem. Jove, zašto si se upisao? Vraćamo se kod drugu. Pusti ovo švabalo, ja? Aj, švabalo. Ja ću mi, kako to tresiš? Sjećate se, kamerman, kamerman! Nisam pušao, trepate. Nemamo magiju, ja je bar nisam video. E, ima! Ajde, daj Mišo. Daj jednu praznu flašu za opera. Nema mi se piva. A, hoćeš da rola? Da. Imate kreme, samo da nije slavi krem. On je za palačinke, nije. Ogi, sad i bile slatke palačinke sa slanim kremom. Oni plašu s tola, brede, brašno. Hoće plašu. Pa ne, on, ona će to da bota. Da zajebaš. Pa si, ne, ja znam da se snađu. Hoćeš ovu mrežu. Ne, ne. Evo gdje možeš ovo. Gagi. Hvala, hvala. Sve imamo. Uka, čujem da polako ovdje nestoje, ti su već podsedan, čujem da polako nestoje setovi nekih, ovaj, se zove to. Sudova, sudova, da. Sudova. Sudovi, za primjer, ne znam, za kompir, za ovo, za ono, da se sprema, da ne stoji, zavisi, možda prinese, pošli tu po ceo dan. Da li neko uzima, to je odnos i odavde. Neko može da uzimam kad sam... Pa evo, kako da ne ozme kad tebe, primjer, evo ti gleda, ti mjesto da čuvaš ovdje stražu, pogledaj ti kako džonjaš si neko, vidi, evo, vidi Vuku, vidi. Evo Vuka, pa pored njega mogu sve da iznesu sve iz kuće, gle. I njega nego je težak. Evo, jesi evo ti Vuka? Ima kamera. A ko te snimio? Ko te snimio? Ljudi obolaze, iznose, Uka, Johnny. Ja mislim da te Johnny to snimio. Ovdje imam suda na sve strane. Kako? Ne znam da fali nešto. Počnem reći da fale sudovi neki. Vidi, pa da kažem nešto iskreno. Kako Uka tec? Ovo je teška situacija kad se kuva, pogotovo kad snimamo duplu emisiju, to duplu, odnosno, svi odu. Sudovi ostanu haos. Haos. Znači, to je nemoguća misija. Oprati, očistiti dvorište, uvodim novi red. Evo to govorim pred generalnim direktorom. Slušajte me dobro. Naručio sam da urade natpis. Koga uvodim da baci pikavac dole, 500 dinara je kazna. To se puni u fond i piše se ko je bacio i ko je platio kaznu. 700 dinara je one flašice manje, do pola litre. A 700 dinara su ove veće flaše ko baci. A ove flaše što bacio ti spoliš? To važi i za goste i za nas. I za goste i za nas. Tu ćemo, taj budžet ćemo da odvojimo i sve će biti upisano ko je platio kaznu, kolike su financije od tih kazna, bit će javno objavljeno i te pare ćemo da iskoristimo gdje putujem. Ja mogu još nešto samo. I bit će kazna ovdje ko se ne kupa svaki dan. Koliko je kazna? 3000. 3000. Ko se ukinju u cijela? 3000. Nije problem. Ima da radi samo za banje. A kako ćemo... Kad zakonski ne sme da se uvedu kamere u toaletima. Kad si tako pamet, ajmo da... Evo, ima nas, dosta će... A idemo na njuh. Ako vonja... Ko vonja... Dva ujutru ili u tri, šta treba te zove, e, dođe mi još kupam se. Ne, ako se osjetiš. Ako se osjetiš. Dobro, se okupa u dva ujutru i smrdi se do ujutru. Kako i vi ga zezete, se nije kupao. Da, je primjer, da. Da. Kad si prošle puse se kupao. Ili ta neko dupe. Ogi, krenuo si sada... Tako je, krenuli smo i sa prženjem, tu su nam već neke gotove i uporedo radimo na razvlačenju novih. A to nema da vidiš na još. Misliš? Evo mišljam za jednu. Šta je bilo, neki nesporazum sada? TikTok vamo tamo. Pa dobro, ima uvijek nesporazum, ali sve se da rešiti. Bio si ljut nas? Jesi. Jesi. Ne samo, brzo smo to rešili.
Kako da se ide? Ja ću uskoro stopa, idem da nastavim live TikTok. Evo, evo, jedan, dva, tri, četiri, pet. Budi, a Miloše, dođi ovo bre, da odavimo odjavu. Za tvoj klip, ja da ti tražim 200 evra za klip. Ćao. Nisam znao da je njegov, ne bi se ni snimao. Tražit ćemo 200 evra. Kad je jajara, ne sme da igra TikTok sa mnom. Zato... Meni jedan da dođe do ovo, ja ga trpam. Razumeš? On poludi kad gubi. Eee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 
vremena sećaš to ili dobiješ otkaz ili cijelo emisiju biš. Dobit će otkaz. Dobro, dođi bre vamo, ajde. Miš, ajde odradim odjavu. Daj. Kao budem ja peo, odjavit ću odjavu, ovo ne može da bude klip. A dobro, ako bude u klipu, dobit će otkaz, ajde. Ne, ne može da bude uopšte na klipu. Ja ću lično da dobiš. Onda skini klipove koje imaš sa njime. Skinit ću, nije problem. Tad je uzao pare sad. Nije problem. Pa sam mu uzao pare, nisam, ja tebe nisam vređao. Nisam se branio. Neću da budiš u mojoj emisiji više. Dobro, ajde sad probaj. Nije dobro, obriši sve ovo što je sa njim snimljeno. A ne mogu da obrišu sad, sad snimam. Da nastavim odjavu. Obriši ovo. Ajde dođe, probaj ovo. Obriši odjavu, obriši ovo. Obrisano, ajde. Da vidim, da bi da probaj. Obriso čovek bre, sve. Da da probaj. Ma nisu obrisao, ali bit će obrisano, neću da stavim i to je to. Krećemo ponovo. Ti si producent, jebote. Čutiš. Ti nisi tu, ne postojiš. Dok smo stigli, Ogi. Ogi. Evo, Mišo, završili smo pečenje slanih. Sad ću malo da odmorim, pa ćemo se bacimo na obradu slatkih. Ja sam ovu jednu veliku ostavio reprezentativnu za tebe. Samo da prođem, izvini, molim te, nemoj da me snimaš, nemoj da me snimaš. Slušaj, nemoj da me snimaš. Jako je to u toku financi rogi, nije žoka. Nema snimja? Nema, ćureće prsa. Šta sam teo, vidi da čovjek ne zna ni gde se nalazi, ne zna gde si počeo, gde se nalaziš sad. O, pazi ti mi sturi. Slušaj, da li si ti finansirao ovu hranu? Gdje si ti finansirao ovu hranu? I otcu obriši ceo klip. I otcu obriši ceo klip. To je to. Nema puštenja, dobro. Nema pušenja. Uvali, lepo si uradio ovaj. Saka si čas, e. Koja ocena? Ovo desetka, e. Lomi ga. Miloša? Više, jaca, to je to od Gile Čezora, gledajte u klipa. Čime Gile te malo? Tako je. Gile. Ajde, Gile, priče. Zato da jedem ga. Kaži kako vas gledate i ljubi vas brat. Vam svima. Dajem otkaz sutra, preko sutra. Nemojte da hejtujete više Zuleta i ove da su me otperali. Pričaj, ajde. Da, što sam kažem to znači. Kaži istinu. Priču ne pričam ja. Nisam rekao to jebote, ali. Kaži istina. Kaži istina. Komentariše svima sve u redu. Ajde bre, šta si kada pričaš? Šta si sad bre? Pa pogubio si. Oni kažu da je nizla gdje... Zaboravio si francuski i daješ otkaz, ali tako? Ja nije moj emisija, neka Miloš da dolazi i da kaže. Ja sam korektan čovjek. Ja ne idem u drugi... U drugi kanal. Ti ne lažeš, ti ne lažeš, ti ne lažeš. Ja kažem sve je bio super, svaka ti čas Ogi. Prati Ogi Kuva. Kako se zove? Ogi Kuva. Ogi Kuva se zove. Pratite Zajed produkcija, Mirošo, Đukić, Sušo i sve. Hvala svima, puno vidimo se. Hvala drugari, vidimo se. Mišo sa Slatkim, vratio si se. Prvu turu neću praviti punjene s obzirom da imamo malo čokolade. Valjat ćemo ih u šećer i kakao. Prijetno sve najbolje, vidimo se. Vidimo, tu će ovo. Šta gledamo, sad desno. Ne tu bre, uđi ovu bre. Ja sam otišao, niko stojim se kao me. Ja sam otišao, nisam probao ni glavno jela, evo čeka me. Samo da kažem nešto. Bio si revoltiran nešto? Nisam. Hoću ja da kažem. Jedan svoj kanal. Jedan svoj život. Imam ugovore sa drugim kanalima gde sam zadovoljan. Ali ne može niko da mi se meša u moj posao. Kao jedan besin. Jajara i ostalo. Na mom kanalu ne može da se meša. Ako može, na onom kanalu gde imam ugovor zakona koji mislim za Zale produkciji,
da se tako ponašao predavnom i ostalo, na mom kanalu ne može da se pojavlja uopšte. Znači od danas mu je zabranjeno, ja kao direktor na mom kanala, za moj kanal govorim, na mom kanalu nikad više neće biti. To vređanje i ostalo, podjebavanje, da ne kažem ostalo. Na mom kanalu se više nikad neće pojaviti. Nisam ni večero zbog njega, nisam probao, prekinuo sam dosta dela emisije. Htio sam čak da obrišem ovaj klip, da ga ne pustim uopšte. Znači ja radim za pare, živim za pare, kao svi ostali koji imate plate i ostalo, koji god posao da radite. Ja radim za Zale produkciju i za Zale muziku. Tu do nekle dopustim besimu ili nekome da me ponižava. Ali na mom kanalu to neće nikada se desi i ovo što se desilo, teo sam da obrišem klip, tu ti znaš tam što sam rekao. Ali odustao si. Odustao sam da ne pokvarim ovako dobar klip. Pustit ćemo ovaj klip, znači zapamtite kad ste vidjeli besima na mom kanalu. To zavisi i za ostale učesnike koji bude se tako ponašali prema meni i koji mi budu gostovali i ostalo. Zašto isto dobijaju pare, niko nije besplatno na mom kanalu. Biće momentalno izbrisan i taj klip u cene ne ponosim ništa. Kako mogu godinama da sarađujem sa Zale produkcijom? Tad je bilo kafe Zale. Zato što je sve redovno, dogovor i ostalo. Znači ne trpim da me niko zajebava na mom kanalu. Ovako što dopustim, delimično dopustim, to je moj uspjeh. Da nastavimo dalje, Ogi, izvini što sam prekinuo. Tamo posla Mišo, drago mi je da si se obratio svojim fanovima, ipak su to važna saopštenja bila. Nije to mala vest da nećeš više da se besim pojavljuje na tom kanalu? Neće, nikad više. Ajde, nećemo produbljivati, vidim da si mi nervozan. Jesi probao, evo čekate ovde Slani Desert. Uzet ću malo, pošto nisam gladan, poslije ću ovo uveče da... Ti znaš da jedem uveče. Znam, znam. Nisam uzao ovo, virusku nema veze. Šta će to? Uzao je... Doktor? Uzet ću, uzet ću. Ti si milicajec. Te vratilo u detinstvo. Ogi jeste. Ajde, odseci još malo, ajde, ajde. Ogi, nemamo reći. Ovo su tako zvani nadini ustici, tako? Tako je. A ne, ovo je nešto bolje, zato što ima više začina, novih sastojka. Pečovani nadini ustici. Ovo, pođemo, pođemo. Dobro, idu uzem. Ostavite mi ovo tamo. To i tamo da se vodim. Hoćemo više. To je tamo bi rekao. Sa strane, a? U suštini ostalo nam je... Ove ćemo ovako samo da ispržimo, da uvaljamo ovde, kao s ovima što smo uradili, a posle ćemo možda snimiti kako će izgledati ovi koji ćemo puniti malo sa čokoladom. Oni će više biti kao loptica. Snimit ćemo, sad je Miša... Miša se vratio. Miša se vratio, jače nego ikad. Tako je. Pa uvek tako bude, nažalost. Kako kažu, lete neki... Imaš žute minute. Isto. Ja nemam žute minute, jednostavno... Ne dozvoli da me niko gazi. U redu da sam na nešto kriv, pa da dozvoliš tekome nešto. Ali ako znaš da nisi kriv, da te neko ponižava, onda je to ozbiljan problem. Da li bilo privatno, da li bilo ispred kamera, da li bilo bilo koje emisije. Znači jednostavno imam svoje ja. Vidimo se posle u desetku. Zato te ljudi i poštuju i vole. Imam svoje ja i to je to. Da se definitivno odjavi. Ja bih samo napomenuo. Da se gozbe, maj! Iako nisi ti tražio, niko nije tražio, ali ovo je moj kanal. Ja bih želeo da ti poželim puno sreće na tom kanalu. I želeo bih da ponovimo kako drugi da se saprate. Ogi kuva. Ogi kuva. Verite mi, ako ga upoznate Ogija i ako doživite njegove specijalitete, da probate, pošto ne može svako da dođe do njega. Tek tako. Razumete šta hoću reći, da se odmah ogradim. Mamuri!
nećete se pokajati. Ja vidim ja što ne volim slatko, ne da ne volim, zbog zuba. Johnny. Johnny, ajde da probaš da oceniš kakvi su slatki. Probao sam klopu. Ok, zagojati krompir. Klopa jako boli glava. Nema krompira ovde. Jole, mamune! Jole, jole, šokoladom, Johnsone. Jole! Gde si ovdje, jajamo? Što ne sam da jedan slatko, joj! Probaj, Johnny, probaj, ajde. Ogi, rekao si... Probaj, mamune! Mamo ti ugaćanak. Ja si meni malo baš... Ogi, rekao si, bit ću uzgovor. Malecko, malecko. Tako je, Mišo, doći će... Da najemo, bit ću gost kod Ogija na njemu kanalu, koji je već rekao. Ko je zakucao? Otvori to mi. Otvori, Johnny. Otvori, Johnny. Ovo je... Ogi, mnogo se trudiš, mnogo si pedanta, imaš te pohvale. Nema sada se, što bi neki rekli, uvlačim nekome u... Izađi mi iz ljude. Uglavnom, na mom kanalu, da bi neko gost... Što ovo sve? Mora da plati. Tako je. Tako da, ne samo na mom kanalu, i ja gostujem kod nekog, i ja bi trebao da plati. Voli Pirkić. Tako da se ja nigde ne guram, sami moji prijatelji su moji prijatelji. Ali ostali mora da plati. Da ih reklamiram i ostalo. Od čega živimo? Bez para. Da li možete odete u radnju da kupite nešto? Pa da, da li može? Probao sam još kod da neće. Ogi, ja ne znam kako si se razdao, zašto se razdao, neću se mešam u to. Ko se razdao? Ogi, ali, kuvar, uvek je od mene imao najbolje ocene, jednom je valjda imao ostalo. Tako je. Kad je bio živ krompir. Ništa drugo. I žeta kad ti mu stavio. To nisam je bio ja. To bilo, da. Ali inače, stvarno... Što kaže, svaka majka bi ga požela. Hvala ti, Mišo. Ništa. Hvala vam, drugari, još jednom što ste nas pratili na Mišinom kanalu. Koga nije zapratio, zapratite ga. Miša gazi jako. Nestaje. Lajkujte, šerite. Ja sam dosta kanala, više ne znam... Nikoja emisija u pitanju. Bitno je da ide. Sad je ovo vanredno. Tako je, ovo je iznenada. Hvala ti Ogi puno. Hvala vam svima. Nedelja smo snimali, nedelja. Gde smo imali slobodan dan. Opet smo odvojili vreme za vas. Tako je. Hvala vam puno svima. Lajkujte, šerujte. Zaprate Ogi je kanal. Imate i ovaj naš kanal. Na YouTube, kako se kaže, Zalet produkcija, zalet.produkcija. Da kaže Pirke, snimi ga. Pirke, ajde. Pirke, ajmo. Zalet.zaletprodukcija.com. To, Pirki! Tako je. Vidimo se u klipovima, braći, i hvala vam puno, hvala Ogiju, da je živi zdrav naš brat, da pratite ga na kanalu, idemo dalje, vidimo se. Idemo ja.